Danas imamo gosta, sa nama je direktor Inđijskog doma zdravlja, primarius dr. Vasa Petrović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje snašao. Evo, naši gledaoci i slušaoci imali su prilike u nekom prethodnom periodu da vide i čuju, naravno, neke informacije o tome šta se radilo, na primjer, u ambulanti u Ljukovu, šta je to što je novina u Inđijskom domu zdravlja, pa možda ne bi bilo loše ovo za one koji baš nisu bili upoznati možda sa tom tematikom, da im kažemo šta je to što je u nekom u posljednjem periodu urađeno što se tiče i Inđijskog doma zdravlja i naravno ambulanti u našim mestima. Pa mi smo pokušali da pomognemo da slika doma zdravlja bude bolja nego što jeste, uvijek može i treba da bude bolje, ali kao što znate, finansijska sredstva su vrlo ograničena i to što smo mi uradili u Ljukovima da bi pomogli ambulanti u Ljukovima da bude energetski efikasnija, ta dobra izolacija koja će smanjiti potrošnju energenata i omogućiti komforniji rad i komforniji prijem pacijenata. Naša računica da bi to što smo uložili isplatit ćemo za jedne dve godine otprilike, koliko ćemo smanjiti potrošnju energenata, ali to je zahvalnost pre svega našoj sestri koja tamo radi i koja je pokrenula selo da pomogne da se kupi jedan inhalator. Oni su kupili sredstva koje su bila 50% od vrednosti, ostatak smo mi platili, ali sam taj čin dobrovoljnih želja koje možemo da ispunimo, a da oni pomognu, tome je nešto što je jako bitno. Bitno je zbog toga što imate dobru simbiozu između pacijenata i onih koji pružaju usluge i to je najbolji model kako može. To su stvari koje podižu nivo kvaliteta zdravstvene zaštite, također i odgovornost, kako odgovornost zdravstvenih radnika, tako i odgovornost pacijenta prema onome što im treba svaki dan. Naravno, možemo napomenuti da ambulanta u Ljukovu inače nije planirana da bude tamo ili nešto tako u tom smislu. Pa znate kako zakon o zdravstvenoj zaštiti definisano na koliko hiljada stanovnika dolazi lekar. Znate, Ljukovo ne ispunjava uslove za lekara, pošto ima malo stanovnika i sve, ali je to sistem koji je ova opština pomogla zajedno sa domom zdravlja, da i Ljukovo i Jarkovci imaju svoga lekara. Tako da se trudimo svim silama da ta zdravstvena zaštita u domu zdravlja Inđije, stvari opštine Inđije, bude bolja nego što je bilo gde u Srbiji. A s ponosom možemo da kažemo da kvalitet zdravstvene zaštite, primarne zdravstvene zaštite opštine Inđije, bolje nego bilo koje zdravstvene ustanove bivše SFRJ. I najvećem delu jugoistočne Evrope možemo da se takmičimo sa njima, upoređivali smo naše parametre, naše pokazatelje kvaliteta, ovim sadržaj posla i možemo da kažemo da smo mi mnogo, mnogo bolje nego što su zemlje u okruženju. Uvek može bolje, uvek treba bolje, ali znate, sve to zavisi od finansijskih sredstava, u stvari najviše zavisi od ljudi. Ako vi uložite u ljude kao najveći nosioci, najveće blago, onda ćete imati dobar odgovor, ćete imati veći ovim sadržaj posla, a opet da bi mogli da radite, morate imati alat i opremu s čim možete, to opet vezano za sredstva. Tako da mislim da smo uspeli da popravimo priču u domu zdravlja. Ono što sigurno naše sugrađane interesuje, to je ono što sada prvi put dom zdravlja Inđije ima na raspolaganju, to su holteri krvnog pritiska i holteri EKG-a. Dom zdravlja Inđije ima 6, a rečeno institut za kardiovaskulne bolesti u Kanici ima 30. Odnos je mnogo veći što se tiče broja stanovnika, opsluživanja svega toga, a Inđija ima, znači, 5 puta manje ako se posjetim da Kamenicu obslužuje celu Vojvodinu. Tako da smo uspeli da podignemo nivo kvaliteta. Biće još novosti, ali ja ne volim da pričam šta će biti, nego volim da pričam kada se desi. Što se tiče evo sad ovih holtera koje ste pomenuli, mi smo malo i u prilogu koji smo pustili našim i gledaocima i slušaocima, naravno, pokušali malo da objasnimo čemu oni služe, ali najbolje da neko ko je stručni kaže nešto više o tome. S obzirom da na broj aparata koji posjeduje Inđijski dom zdravlja, koliko je moguće, naravno, koristiti ih i na koji način će se to raditi? Pa znate kako, do sada su građani opštine Inđije to išli u Sremsku Kamenicu, čekali su mesecima i godinama da bi to moglo da se uradi. Ozbiljna dijagnostika problema sa hipertenzijom, sa povećanim krvnim pritiskom i sa poremećajima srčanog ritma traži 24-satni monitoring. Znači da vidimo u toku 24 sata šta se dešava sa vašim krvnim pritiskom i sa vašim radom srca. Ta mala spravica zapamti sve što ste vi radili, onda kada je vratite kod nas, mi ubacimo u kompjuter, kompjuter očita sve ono što je napisano i na osnovu toga donosimo pravilnu dijagnozu i donosimo pravilnu terapiju. Tako da je to korak više u dijagnostici terapije kardiovaskulnih bolesti i to s ponosom možemo da kažemo da to nema nikog okruženja. Evo, 2013. godina, kad god je pomenemo, onako da kažemo, još nije na kraju, ali u svakom slučaju već je pred kraj, nije baš, da kažemo, išlo na ruku mnogima koji su želeli nešto više da urade u svojoj sredini, što će reći finansijski nije baš bila povoljna. Koliko ste vi uspeli u onome što ste planirali za 2013. godinu, a koliko ćete morati u 2014. Pa vi ste sami rekli da je problem sa sredstvima i da niko u zdravstvu Srbije ne može da kaže da se baš
dobro snašao sa tim ili dobio sredstva koja bi poboljšale kvalitet rada i usluga. Dom zdravlja Inđije je bio drugačiji i zbog toga trpio kritike što radite više i bolje nego drugi, a da vas podsjetim samo da Dom zdravlja Inđije i primarna zdravstvena zaštita opštine Inđije i Dom zdravlja radi 3-5 puta više nego bilo koji dom zdravlja u Srbiji. Sve to jasno definisano po broju sadržaja i obimu posla. Da bi to radili, morate imati sa čim da radite. Znate, onda je moj zadatak kao direktora, menadžera, što voli da se priča, jel te, da obezbedim što više sredstava. Sredstava na tržištu nema. Ne možete dobiti sredstva, nama država nije kupila ništa zadnjih 10 godina, da budemo realni. Znate, nagrade koje smo dobili za kvalitet, 8 godina, najbolji, 7 godina, jedine kreditovni, on delu Evrope, od države nula. To je maćehinski odnos. Znate, oni nas mogu da ističu za svaku gostovanje Svetske zdravstvene organizacije ili Evropskog komiteta, odbora ili bilo čega što dolazi, kako eto može Inđija. Samo se 9. Svetske zdravstvene organizacije pitala je, kada je bila zadnji put, koliko vam je pomogla država? Znate, ja sam rekao nula. Onda je pitala sve načelnike koliko, pa su oni svi isto rekli nula. Pa kako možete da funkcionišete? Pa eto, funkcionišemo, imamo dobru saradnju sa opštinom, imamo dobru saradnju sa pokrajinom i da toga nema, mi ne bi uspeli. Ono što je bitno da nas razumu oni koji su nam najbliži. To je sasvim normalno, znate. Onda tim koji su nam najbliži treba omogućiti da mogu da ispoštuju te zahteve koji su pre svega profesionalni i ljudski za to što radite. A vi možda šaljete dopise kogod hoćete fondu u ministarstvu, ali vi nećete dobiti odgovore za to. Onda to radite sa opštinom, radite sa pokrajinom i onda, kao što znate, opština je desetkovana s ovim novim odlukama o transferu sredstava, dobile mnogo manje para, od tih mnogo manje para i Dom zdravlja dobio mnogo manje para, to jest malo više od ništa. I onda idete tražiti na drugim mestima, drugo mesto vam je pokrajina i pokušavate da dobijete od pokrajine. Napravite projekat, napišete, idete, objašnjavate i ubeđujete da je to stvar koja je potrebna. Po samoj jurisdikciji, to jest odgovornosti ko za šta odgovara, pokrajina ne bi trebala, ne bi morala. To je dobra volja. Ona pokriva sekundarni, tercijarni nivo, primarni pokriva i opštine. Ali ako vi imate dobar projekat, dobre argumente zašto to činite i radite, onda će vam oni pomoći. Znate, mi ćemo do kraja godine, ja mislim, zadnjih par nedelja imati investiciju u Dom zdravlja oko 16 miliona. Pa ajde da vidimo ko je to državi Srbiju radio. Ja vam kažem da nije niko, slovom i brojem nula, niko. Ja znam koliko je to koštalo, vremena i svega drugoga, ali opet kažem da nismo imali dobro razumevanje od pokrajine, od pokrajinske vlade, od pokrajinskog fonda. Za kapitalne investicije mi to ne bi uradili. Znate, i ja to neću da pričam, ja kažem da je ta investicija 16 miliona. Evo, sad je stiglo ovaj deo koji je 2,5, skoro 3 miliona za holtere. Stići će nova oprema, ali ćemo pričati o tome kada se desi, to će biti znači par nedelja. Znate, ali je jako teško izboriti se za ta sredstva, morate imati vrlo čvrste argumente, vrlo čvrste projekte da to uradite. I mislim da ćemo uraditi još ponešto do kraja godine, mislim da ćemo uspjeti još nešto. Nadam se, ali dok se ne desi, ne bih želeo pričati to. Naravno, imat ćemo prilike i o tome da govorimo kad već bude to stiglo što treba da stigne, naravno, u Inđijski dom zdravlja. Koliko evo možemo da čujemo jeste da ste uspeli i u naseljenim mestima naše opštine da uslovi budu zaista odlični za pacijente i naravno vaše radnike. Ono što smo mi evo jednom prilikom kada smo baš i bili posetili ambulantu u Ljukovu saznali baš od vas jeste da se ipak ono što je bilo planirano za Bešku može možda i ostvariti. Pa znate kako, kad radite sa odgovornim ljudima i sa ljudima koji žele da poprave kvalitet života naših sugrađana u ovoj opštini, a to pre svega mislim na gospodina Gorana Ješića, ako se dogovarate i planirate, ja sam siguran da ćemo mi to uraditi, poznavajući njega i njegovu rešenost da ova opština bude daleko bolje od svih drugih opština, ta priča o pravljenju nove zdravstvene stanice u Beški je počela da oživljava i ja mislim da ćemo mi u narednim periodu od godinu dana, možda malo više, završiti priču o pravljene nove zdravstvene stanice u Beški i onda ćemo s ponosom reći da to nema niko u jugoistočnoj Evropi. Ja mogu samo da nagovestim za to, postupak je u toku, to je vrlo zahtevna i dokumentacija i sve ono što ide uz to, ali budite sigurni da ono što sam ja nekad govorio, da Beška može da bude kneževina, što da ne bude kneževina sa svim tim što će imati. Po kvalitetu, zašto kneževina? Zbog toga što pojedine kneževine u Evropi imaju ekstra kvalitet, pre svega u životnom standardu, sugrađena elementarnim životnim potrebama koje se rešavaju na institucionalnom nivou,
I onda vi imate milinu da možete živjeti u takvoj sredini da vam je sve lepo sređeno, namješteno i podrazumeva se. Podrazumeva se, a te ako odnesu ove države se vrlo malo podrazumeva. Evo, pričali smo i o projektima koje naravno, na koji način dolazi se i do sredstava, ali naravno ostvaruje i neka određena saradnja i sa nekim drugim institucijama i ovde kod nas, naravno i u inostranstvu. Kako to sve teče što se tiče projekata koje ste radili sa na primjer, Italijanima? Naši gledalci, slušalci sigurno znaju o čemu govorimo. Kako to sve teče? Pa znate, mi smo imali čast da nam delegacija iz Italije, najbogatije opštine Trentino i grada Trenta, da dođu dva profesora koje su referentna za ceo svet i da budu vrlo iznenađeni kvalitetom usluga i svega toga. I ono što je profesor Paolo Sera rekao, koji je, verujte, broj jedan u Evropi, humanizacijom prostora i uslova rada. Osjećajem kada uđete u ustanovu koja je drastično drugačija nego bilo koje ustanovi takve vrste i u Italiji, i u Evropi, i u Srbiji. I onda ono što je problem i koji je jasno definisan problem u našoj sredini, zahvaljujući ovim strašnim događajima koji su se desili, onoj strašnoj krizi, onom užasnom ratu i bombardovanju, da broj mentalno nestabilnih osoba je izuzetno velik. Postoji se pitanje šta je društvo učinilo da te mentalno ugrožene osobe, što bi mi rekli, socijalizuju, resocijalizuju, pokuša da ih uvuče u normalne tokove života kako bi oni imali svoju viziju postojanja. To jest da njihov problem je i naš problem i da pokušamo da ih zajedno rešimo tako što ćemo ih organizovati, obučiti i pripremiti da mogu da funkcionišu sa svim svojim problemima. Italijani su radili na specifičan način, jedini u Evropi. Ja mislim da mi imamo saradnju na vrlo visokom nivou. Mi smo predali projekat, normalno uz 5000 papira i svega toga, jer naša država to tako radi, nažalost. I mislim da ćemo imati razumevanje i Svetske organizacije, i Evropske komisije, i opštine Trento ili Trenta, ove regije, a tih predpristupnih fondova Evropske unije na čija vrata kucamo, da pokažemo da smo ozbiljni, da znamo svoj posao i da želimo da naše sugrađane koji imaju probleme sa mentalnim zdravljama rešavamo na neki drugačiji način. Zašto na drugačiji? Zbog toga što je način koji se rešava u Republici Srbije pokazao užasnu insuficijenciju, tj. Nedostatak ružani izraz medicinski. Nedostatak onim s čime se bavi, sete se one tragedije koja je bila u okolini Beograda, onih nažalost 13 ubijenih ljudi, a taj čovjek nije nastao za jedan dan. Taj čovjek je nastajao godinama i da niko nije reaguo i da niko nije primetio i da nikad ništa nije preduzeo. Znate, kada vas profesor koji dođe iz Italije pita osnovnu stvar zašto to nije urađeno i zašto to nije učinjeno, morali ste, jer on je 6, 8, 10 godina se stvarao, a vi nemate odgovor i onda je to slika kako je loš sistem zdravstvene zaštite i to mi volimo da kažemo, koji se bavimo medicinom, da mi ne znamo koliko bombi šeta ovim gradom, koje su psihičke bombe koje mogu eksplodirati i napraviti užasnu tragediju. Tragedija koja je u njima i koja će eksplodirati i preneti se na druge koji ništa nisu krivi i koji su se tu zatekli sticajem okolnosti na pogrešnom mestu u pogrešno vreme. E, to je pokušaj koji mi želimo i hoćemo da uradimo. Opština je pokazala izuzetno veliku saradnju u tome, gde bi mi ponudili, vidjet ćemo od cele konstalacije, odnosno finansijskih snaga, sve, da li prostor, da li objekat, da li plac i sve to da bi mogli da napravimo i Evropa hoće i želi da investira u to, hoće da napravi dobru priču kako bi mi mogli da je uvučemo. To je sad jedna priča sa predpristupnim fondovima, druga priča sa Trentom i Trentinom, pa da napravimo dve dobre kule koje bi mogle da funkcionišu. Zašto? Zbog toga što te dve kule će biti više sugrađana koje će moći da dobije. Jedno će biti mesta za toliko, drugo, pa nećete imati mnogo više. I da pokažemo da možemo da uradimo. Ja vam garantujem da projekat koji smo uradili, koji smo napisali, koji smo dostavili i među najboljima državi. Nisam video drugi, ali poznavajući kako ko radi, evo koliko sam dugo se bavim ovim poslom, mogu da kažem da smo mi opet postali neki reper za nešto. I jako sam zainteresan za to što smo predložili, što smo nacrtali i projektovali da to zaživi u Inđiji. Meni je od vitalnog značaja da pokažemo da opština Inđija ima razumevanje za te ljude koji su na margini, jer ih je društvo stavilo na marginu i ne želi od njima da se brine i bori na adekvatan način, a da mi u opštini Inđiji možemo da to uradimo. Na što se kaže priča o tome da budete model, da budete pionir. Ajde da pokažemo da taj model može da zaživi u drugim delovima Srbije, ali to traži puno, puno rada, kompletno restrukturiranje, ali onda da ona stara priča o tome da pacijent u središtu pažnje je floskula,
ajde da je pokažemo na terenu, ajde da pokažemo da ti ljudi stvarno su nama sugrađani, koji su nam bitni, koje želimo da vratimo i da ih resocijalizujemo, da bi oni bili normalni stanovnici ovoga društva sa svim svojim potrebama, željama i prohtevima, a da mi budemo samo oni koji će da ih kanališe kako i na koji način da to rade na zadovoljstvo i njih, pre svega, a pre svega i zajednice koja je oštećena ako oni nisu zdravi. Evo, mi smo sad na trenutak se i dotakli nekih tema koje bi u narednom periodu naravno bile realizovane. Kažemo, 2014. još nije počela, ali svakako su planovi tu. Šta je ono što su neki primarni za vašu ustanovu? Pa znate kako, mi smo vodeća ustanova ovoj zemlji što tiče preventivne aktivnosti i programa. Ja sam možda pogrešno učen za ovaj sistem, da je prevencija, prevencija i prevencija sve u zdravstvu. Tri najvažnije stvari u zdravstvu su prevencija, prevencija i prevencija. I vi morate da mislite o tome kako i na koji način da zaštite svoje stanovništvo, svoje potencijalne pacijente, pre svega da žive zdravo. To su ti stilovi, zdravi stilovi života, stalno i večna priča. Znate, mi kada radite ozbiljnu analizu, bavite se ovim poslom, shvatite da u Vojvodini je 78% patologije posledica neadekvatne ishrane i neadekvatne fizičke aktivnosti. To su dve stvari koje će promenuti 78% patologije. Da li smo i toliko bogati da možemo da to ne gledamo i da kažemo to nas uopšte ne interesuje, samo vi jedite, samo vi nemojte da se krećete, šta to ima veze? Onda pogledajte da umirete od kardiovaskulne bolesti sa 2/3 pacijenata, 20% umire od malignih bolesti, a vi šta ste učinili da se to smanji? Pa da li je trend porasta ili trend opadanja? Nažalost je trend vrlo vertikalnog porasta, a da vi ništa ne preduzimate, a ja volim da kažem, jer sam to dokazao i na svojim magistarskim radovima, radu i u Beogradu i sve to, da jedan dinar u prevenciju kod malih je 100.000 manje u kurativu, jedan dinar u prevenciju kardiovaskulne je 10.000 dinara manje u kurativu. Pa zar smo mi toliko bogati da možemo da plaćamo to, a da bogate za ne rade obrnuto, ulažu tu prevenciju? Mi ćemo pokušati sledeće godine da popravimo još veći broj preventivnih pregleda. Sada su nastavili u republički projekat. Znate, to je lepo kada stave u projekat, ali je loše kada vam ništa ne plati. Kaže, treba da uradite 50% populacije. Fantastičan je zahtev, ali zahtev traži ekonomsku potporu ili ekonomsku podršku. A vi to možete meni da najde uradim 6.000 žena sledeće godine, da kaže što vam je obaveza, da ne pitate kako, na koji način, koliko se stava, koliko ljudi, kako možete uraditi fizički, i da kaže što je vaša obaveza. Jeste naša obaveza, ali ako su ta sredstva uzeta od Svetske banke i od Evropske komisije, onda molim za ta sredstva budu i nama delegirana, kako bi mi mogli da to potrošimo. Mi nećemo zaraditi ni jedan, jer nama nije cilj da zaradimo. Ovde u zdravstvu nema zarade. Vi imate da se borite za zdravlje vaše populacije, jer to vama svrha vašeg postojanja. Ajde da se izborimo za to da pregledamo taj broj žena, ali verujte, hemikalije, pločice, tehnika bojenja, sve ono što treba da bude je košta mnogo više nego što ljudi mogu da zamisle. Znate, to 2 eura ne može da pokrije. Ali vi sad vidite, ako ćete figurativno 5 eura imati na 6.000 žena puta 5, to je 35-40.000 eura. A vi ne dobijete ni jedan dinar. Znači, ništa drugo, ne platite radnu snagu, ne platite amortizaciju, ne platite ništa, samo to što ste potrošili. Znači, to su papa 1, papa 2, reagensi, pločice, sve ono što ide za to, i to vam košta 30.000 ili 40.000 eura. A vi dobijete nula. To je vrlo neodgovorno, blago rečeno, ali znate, na tih 4-5 miliona dinara vi nemate ni jedan dinar, a vi morate to da potrošite. To znači 500.000 mesečno. Odakle 500.000 kad vi ne zarađujete i niste dohodovna ustanova? A vi hoćete i želite i pokažete. Ja sam rekao, podatke smo i za zadnjih godinu i po dana pregledali 6.001 ženu, 44,5%. Niko nije pitao koliko to košta. Znate, ja mogu da pričam, je da mi se zabrani da govorim na skupu u Beogradu, zbog toga što ljudi, to košta, ali ti 30.000 eura ili 40.000 eura će doneti 5 miliona uštede. I šta, opet priča ovaj Petrović, opet se bavi poslom koji nije njegov posao, pa to je moj posao, ja zbog toga radim ovaj posao. Pogotovo što sam sticajem okolnosti ginekolog, pa ne smemo dozvoliti da naše žene umiru od bolesti koje se mogu prevenirati jedine, koje se mogu izlečiti jedine, i da nas briga što su mi najgori u Evropi. Onda, izvinite moje slajde, onda pocepamo diplome koji ima zemlje gdje ne kopa vinograd, da se ne bavi ovim poslom. Dakle, možemo računati da se nastavlja ono što je inače Dom zdravlja i započeo, naravno pregledi žena i u narednoj godini. Evo, mi smo juče imali prilike da prisustvujemo i
preventivnom pregledu radnika u Žitosremu. U pitanju je saradnja Doma zdravlja i Društva za borbu protiv dijabetesa, s obzirom da je juče bio svetski dan dijabetesa, pa eto i to je, da kažemo, način da se preventivno deluje, naravno, među građanima. Edukacije ne samo građana, nego naravno i vaših radnika, sve je to nešto što čeka vas i verovatno i u 2014. i u nastavku. Pa... Svakako, to su aktivnosti koje su pokazale efikasnost. Znate, ako vi pregledate preko 25.000 građana opštine Inđije i dođete do nekog njihovog statusa, od čega boluju, šta su im problemi, a to je ono što sam rekao, da je preko 24% otkriveno novih pacijenata sa povećanim krvnim pritiskom, a 14, skoro 15% novih pacijenata sa problemima sa šećerom. Srbija je opterećena šećernom bolesti, ona je sada, kolega je akademik Lajić pre nekada rekao da je to pandemija. Pandemija je izraz koji kaže da je bolest koja se pojavljuje na više kontinenta. Ali to da li vi napravili megalomansku priču, kaže kako je to strašno, što jeste, jer vi imate preko 650.000 registrovanih dijabetičara. Svaki dijabetičar ima problem sa krvnim sudovima. Ako imate problem sa krvnim sudovima, vaše transverzale su oštećene, ugrožene, a vi ste stari ili mladi onoliko koliko su zdravi krvni sudovi. Šećerna bolest ima tu osobinu da pravi nasage na krvnim sudovima. Znači, vaše magistrale su zaključene i nema protoka. Nema protoka, vi ne funkcionište. Nema protoka, nažalost, dešavaju se smrtni ishodi. Nažalost, dešavaju se invalidnosti. I to je stvar koja opterećuje ovu državu, a država, kao što se sećate, pre 5 godina je ukinula dispanzere za dijabet, a jedina ustanova u Srbiji koja nije ukinula dispanzere da bi ti bio Dom zdravlja Inđija. E sad ja vas da pitam, kakav je cost benefit kod nas, a kakav je bio kod onih koji su ukinuli? Strašan. Razlika je nevjerovatna. Ali ako je neko u Vojvodini to radio pre 30 godina i objasnio da je to put kojim treba ići, i neko je pre 30 godina pregledao 1.140.000 stanovnika. Znate, a to je doktor primarni slikar koji se bavio tim poslom i napravio pionirske poteze za ovu zemlju, kako, na koji način da se štitimo od toga. A i zbog toga bio član i svetske zdravstvene i učestvovao na međunarodnoj konferenciji, bio uvodničar, a vi vam kažete, od danas to put pike ne važi. Pa gospodo, to je put kojim treba ići da bi zaštitili naše stanovništvo. A kao što sam rekao, zdravi stilovi života kod našeg naroda su u začetku, oni su u povoju, oni su vrlo mali, što mi kažemo medicinari, rudimentirani, znači zakržljali. Ajde da promenimo način ishrane, ajde da promenimo fizičke aktivnosti. Pa pala bi problem sa dijabetom i sa šećernom bolesti, pao bi za 50%. Ja mogu da potpišem, evo, svojom diplomom da bi to palo, ali da naučimo ljude da ih zamolimo. A onda, posle zamolbe, i ako to ne radite, da vas država natera zakonski da morate da brinete o svome zdravlju. Jer to zdravlje košta. Znate, e to je put koji rade normalne zemlje i oni su zbog toga taj novac koji imaju racionalno ga koristili da bi ga što efikasnije poboljšali sistem zdravstvene zaštite, a pre svega da poboljšaju zdravstveno stanje naše stanovništva. Kada pogledate screening zdravstveno stanje naše stanovništva i takozvano opterećenje bolesti, mi smo enormno opterećeni bolesti. Enormno. Naše ustanove su krcate, jako je puno bolesnih, a onda se treba da pitate, a zašto je to tako? Ne gledate ko je šta propustio, ajde da vidimo kako ćemo da napravimo da to bude bolje u narednom periodu. Pa napravite plan za 5, za 10 godina. Budete kratkoročni, srednjoročni, dugoročni i znate da to mora da bude svako ko se bavi zdravstvom u zemlji Srbije, bez obzira ko je na vlasti. A ne svako kada dođe, otkrije toplu vodu, rupu na saksiji, to će kaže, e sad smo mi otkrili toplu vodu. Rezultat, gospodo, je poražavajući. Nadamo se da rezultati 2014. neće biti ovako poražavajući. Pa u Domu zdravlja Inđija sigurno da neće, da. I mi nećemo dozvoliti, borit ćemo se svim silama. Ja sam dosadan i uporan, ja ću ići na 100 vrata kucati i moliti, što oni da kažem grebati, nije mi teško da sedim satima i da čekam da me neko primi, da bi razumeo, da bi prihvatio to što ja branim samo argumentima i strukom, ničim drugim. Znate, u zdravstvu je zdravstvo samo bitno i ništa drugo, a oni koji misle drugačije ne treba se baviti zdravstvom. Hvala vam. Evo, poštovani slušalci, imali ste prilike da čujete, naravno, ovu sliku, a kakva će biti slika 2014. godine, to ćemo, naravno, imati prilike da vidimo u našem programu u narednoj godini. Mi se zahvaljujemo vama, doktore, što ste bili naš gost. Vi ostanite i dalje uz nas i razmišljajte o zdravim stilovima života.